Kada završe formalno obrazovanje, mladi sa smetnjama u razvoju ostaju bez adekvatne podrške jer nisu prepoznati kao posebna kategorija. To je rečeno na predstavljanju rezultata istraživanja o položaju mladih sa invaliditetom koje je rađeno u sklopu projekta Da jednakost ne bude samo reč. U tom periodu treba dati nove, dodatne i mnogo drugačije podrške od onih koji trebaju porodicama kada su to deca. Naša deca, da kažem, mlade osobe sa invaliditetom, kada završe srednju školu, oni potpuno ispadaju iz sistema socijalne zaštite, baš zbog toga što ih ne prati, sistem ne prati dete od početka do kraja. Šta mogu po tom pitanju da urade udruženja? Naše društvo i naša kultura i istorija je u stvari navikla da kaže dajte pomozite ovima što su ometeni, što se smetnjama u razvoju. Mi šta radimo u mom udruženju i ono što mi propagiramo i mislim to smo već pokazali da je moguće, mi imamo obrnutu psihologiju i kažemo dajte da mi vama pomognemo. To što mi postojimo vama u stvari daje priliku za dodatni rast. Mi možemo da vam pomognemo. Ako treba nešto da se počisti, pokosi, mi ćemo. Ako treba da vam se donese. Razumete? I onda tu, kako kažem, naša deca dobijaju neku važniju ulogu, a ljudi dobijaju priliku da se upoznaju i da se na kraju ne plaše, jer veliki je strah i sa jedne i sa druge strane. Sa jedne strane ovde gde smo mi imamo strah od odbijanja, od tih papirologija, od svega živog, a sa ove druge strane, ljudi su nekako, žao nam je, ali kao kako da im pomognemo kad ne možemo. I onda je to neko vrtenje u krug i mislim nemamo praktičnost neku. Ovako je u Beogradu, a u istom položaju su i mladi sa invaliditetom u Nišu, ali je situacija poslednjih godina bolja zahvaljujući ustanovi Mara. Od skora, od pred par godine postoji taj neki predah smešta i to je ustanova Mara koja ima takve kapacitete kakva ima. Naš grad nije ni mali, računamo da tu postoji okolina i potreba ljudi koji su iz okoline Niša. Tako da oni imaju svoje programe, a što se tiče organizacije Danda, mi imamo neke svoje programe koje sprovodimo. Imamo i naravno neku podršku grada, finansijsku, da bismo te programe sproveli. Trudimo se da ih negde uvek dozovemo, da najmanje 2 do 3 puta nedeljno imaju razloga da izađu iz svoje kuće i da dođu. Imamo radionice krojenja i šivenja, imamo slikarske, vajarske radionice, imamo radionicu ručno pravljenog papira, gde oni, negde nam je izuzetno važno da oni ne dođu samo na radionicu, da bi bili tu prosto prisutni, nego da jednostavno na toj radionici steknu i neku veštinu. Udruženje Evo Ruka formiralo je i klub za mlade sa invaliditetom, a u planu i njegovo formiranje u Nišu.